becie, samo pecz, gdy go da idę. Hamburger? Je samo hamburger? To jaka ziem? Roštil je samo roštil, to je istine. A pomfrit je samo pomfrit u svako. Ali ovaj roštil nije dom, ovo nije peć koju znam. Sve viksa mi je nio, ako bi se vratio. Ova kuhinja nije ista bez tebe. To je samo masna kašika. To je samo masna kašika bez tebe.